Ćao, ljudi, znam da volite da gledate ovakve holove, tako da sam htjela da vam snimim, znači, šta sam sve uzela. Ja da vidite i ovog malog. Šta sam sve uzela u Rodi. Odmah ću krenuti sa ovim sokovima da mogu da ih stavim u frižider. Uzela sam i još dva paketa kisele, ali išla sam dva puta do dvorišta po stvari, pošto sam išla sama. Tako da su ostali u kolima, ali idem sad i po njih. Uglavnom, ovaj paket kao Coca-Cola i paket Fante. To ću spustiti. Zatim ovdje imam i jedan negazirani. Uzela sam ovaj Hello multivitamin. I pošto sestra voli Fanta Šokatu, uzela sam njoj ovaj sok i uzela sam joj negde, tu je mala flašica. Zatim uzela sam i ovaj mer, bio je nešto na akciji, inače u posljednje vreme ne volim da koristim mer, ali ovaj je bio 220 ili 30 dinara, ova dva pakovanja od po litar, ja mislim. 750 mililitara, tako da eto, uzela sam njih, bila je to ta neka akcija. Ovdje imam još moj novčanik i prašak za veš. Uzela sam sada ovaj Merix sa lotosom i ljiljanom. Nisam do sada koristila. Koristila sam i sa, čini mi se, orhideja, tako nešto, ali ovaj nisam. Zatim uzela sam malo paradajza. Uzela sam i banane. Također sam uzela i ovu samolepljivu, odnosno ta prijanjajuća folija. Uzela sam ovu fino jer za nju znam da je dobra, a ovu fresh nismo probali, pa ću eto isprobati i nju da vidim kakva je. Nije neka razlika u ceni, ali eto, čisto da vidim kakva je u principu, jer nisam je probala do sada. Ovdje je ova Instagrand cappuccino kafa sa vanilom, imam ovdje još jednu negde. Zatim uzela sam Kokolino omekšivač, ovaj manji neki koji je bio 200 dinara, bio je na nekoj akciji. Ovi ostali su 500 dinara, tako da to mi je malo mnogo da dam. Zatim uzela sam od Lumpi marke ove kao, ne znam ni šta je ovo, uglavnom jede se uz mleko, mada ja to volim i ovako da uzmem kao da grickam, ali moj muž voli sa mlekom, tako da sam eto njemu uzela. Mislim da nije ova dva probao. Ova su neka kombinacija kao ovih čokoladnih i ovih nekih belih, da li je to bela čokolada ili tako nešto, uglavnom ove i ove punjene sa kao kakaom, čokoladom. Zatim uzela sam i par Somersbija. Ovdje imam ovaj sa jabukom koji je meni jedan od omiljenih, odnosno za sada mi je omiljeni. I ovaj sa mangom i limetom. Mislim da njega nisam probala, uzela sam još jedan, tu je negde pa ću ga tamo isprobati. Uzela sam i ovaj gurman ketchup pizza. Također i senf, ja inače senf ne volim, ali uz meso, na primjer, kada pre termičke obrade mesa da se namaže kao ta neka marinada, to mi je skroz okej, a voli i muž. Uzela sam ovih pet lav piva. Zatim uzela sam ovaj jogurt, voćni jogurt sa trešnjom i bananom, ovaj neki novi sa komadićima voća. Mislim da je cena oko 80 dinara i kupila sam još jedan sa ananasom, ali njega sam popila i ostalo mi je u kolima. Tako da eto, ta dva sam uzela. Evo ga još jedan Somersby, ovaj sa mangom. Tu je i ova Fanta mala. I u ovoj kesi imam još i ovaj krompir koji sam uzela i ostalo su limenke piva. Znači, trpala sam u kese koje sam imala u kolima i tako da ova neka iz Vajkikija. Uglavnom, imam ovdje i ovaj pasirani paradajz. Njega sam uzela dva komada, evo ga. Dva komada ovog paradajza. Ja volim i ovako da ga popijem, a dosta često ga koristim i u jelima. Zatim, novo pakovanje ove
guarane, Nikola Jokić, eto uzela sam, ne znam zašto, svidjela mi se pakovanje pa sam uzela, mada mislim da je to ono, ista guarana bukvalno. Zatim ovaj miks, uvek volim da ga imam na stolu, uzela sam i ovaj WC papir, manje bitno. Zatim uzela sam ovu dopunu za Airwick. Ja nisam videla ovaj miris do sada, ali pomirisala sam i jako mi je lep. Tako da, eto, uzela sam sada njega. Ovo je magnolija i cvet višnje, koliko ja dobro, eto, razumem. Zatim uzela sam ovaj jedan ratluk sa orasima. Ima tu i sa ružom. Zatim ove jedne bombone, ovi su kao Milky Dream, jako lepe. Uzela sam mužu ovu ovsenu sa čokoladom, dva komada. Meni sam uzela odnosno moju omiljenu ovsenu kašu sa, ovo je ova Diet Fit sa šumskim voćem, i bila je samo ova jedna, tako da sam onda uzela još jednu ili dve, čini mi se, ove sa malinom i vanilom. Zatim sam uzela ove moje omiljene kokice za mikrotalasnu, popcorn, uzela sam, ja mislim, tri komada. Takođe, ove kao osvežavajuće bombone, takođe sam uzela i ove jedne kao voćkaste, tutti frutti neke. Evo ih i treće pakovanje, odnosno drugo pakovanje ovih konkretno, odnosno ove ovsene i kokica. Ovde imam još i bref, ovaj koji nisam videla do sada, ovaj neki premium sa zelenom jabukom i vodom Ljiljana ili tako nešto. Uglavnom, eto, pakovanje mi se baš onako svidelo i eto, htela sam da probam isključivo zbog jabuke, jer ona uglavnom ima taj neki osvežavajući miris. Zatim još jedna ova kafa sa, odnosno kapućino sa vanilom. Imam ovde ratluk sa ružom. Dugo nismo jeli, uzela sam 10 ovih kafica. I u ovoj torbi imam ove ubruse, jako volim ove sa srcima. Dosta ih ima, a i 99 dinara je cena, tako da eto, jedni su od najjeftinijih. Zatim uzela sam dve ove velike Bonito kafe za muža, jer on to pije. Ja ne pijem, ja pijem one 3 u 1. Zatim ovaj majonez, takođe on to voli, ja ga slabo jedem. Uzela sam ovaj Lenormand mekšivač, dvoumila sam se i onda sam uzela ovaj i onaj mali kokolino. Dopao mi se miris jako, ja sad ne znam ovaj da li ste probali ili niste, mislim da ja njega nisam do sada uopšte isprobavala, tako da eto, radujem se svakako. Zatim ovdje imam krastavce. Imam ajvar, uzela sam ovaj blagi, iako muž voli dosta ljuto, ali ovaj put nešto za moju dušu. Zatim uzela sam i ovu marmeladu sa šipkom. Prošli put sam uzela mešanu, ali više volim sa šipkom. Uzela sam ova dva mleka i jogurt. I uzela sam još neke bombone, ali ja ne znam gde sam ja to stavila. Moguće da je tu negde po torbama. Jeste. Ove dve Orbit, ovo su u stvari žvake. Sestra je prošli put uzela i ja sam probala od nje i baš su dobre, onako meke. Jako su mi se dopale, tako da sam eto sad uzela i zelene i plave. Ja više volim plave i žvake i bombone i bilo šta. A moj muž i sestra, oni vole ove zelene, tako da sam eto njima uzela ove. To je to što se tiče ove kupovine, onako brzo, ali efikasno, tako da eto, to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj video, pišite mi šta bih ja to još mogla da isprobam, ja ću vam preneti utiske od proizvoda koje koristim po prvi put, u nekom možda od narednih videa ili u potrošenim proizvodima, tako da eto, to bi bilo to. Ukoliko vam se dopao, lajkujte, komentarišite, pretplatite se na kanal, i eto, pišite mi gde vi najviše volite da kupujete. Ćao!